Prvi intervju koji smo snimili sa Almirom Emićem bio je kada smo njegovu porodicu pre 6 godina posetili u selu Orašac gde je tada živeo. Njegove prve borbe bile su sa teškim životnim uslovima jer je tu dugu i hladnu zimu 2012. godine njegova porodica dočekala bez struje i vode. Koji si razred? Četvrti. Kako je u školi? Dobro. Je li teško svaki dan pešačiti? Jeste. Ukoliko ustaneš ujutru? 5. 6 godina kasnije, ovog dečaka, sada tinejdžera, zatičemo kako opet bije bitke, ali na drugom terenu, u bokserskom ringu. Iz njegove priče zaključujemo da je bila tanka linija, da se njegova energija i snaga usmere na pogrešnu stranu, ali je susret sa sadašnjim trenerom Mikicom Tomaševićem pre 3 godine bio presudan da ipak stane na stranu dobrih momaka. Došao sam tu i pitao sam trenera mogu li da treniram malo da počnem. Počeo sam, trenirao sam tu malo sa trenerom i trener je vidio da mogu da radim meč to. Spremio sam se za meč i otišao sam u Beogradu. Tad sam imao prvi meč. Završio sam prekidom meč i tu sam pronašao sebe. Mislio sam da mogu da uspijem. Došlo je dete malo koje vidim živahno, pa to jurca, pa ovo, mogu li da treniram, mogu li... Pa kako da ne, ajde da probamo i tako. I dete, vidim, zavolelo to, odradili smo tako da je on sa možda 15 dana treninga uspeo sam da ga spremim za meč koji je dobio prekidom u prvoj rundi u Beogradu. I od tad je krenuo i maltene bez poraza, evo koliko ima mečeva, najviše ima sa prekidom. Mnogo je prolivenog znoja za svaki postignuti uspeh. Disciplina, upornost, snaga su vrline koje krase mladog Almira. Ujutro rano ustanem da trčim neki 7-8 km, na kraju dođem kući, to je nešto, radim oko kuće i na kraju opet dođem na trening, izdvojim neki od 6 do 9, 3 sata, izdvojim uvek, pa neki 4 sata na dan. Prvo sam trenirao 3 puta sedmično, možda prvi godinu dana, na kraju sam počeo trenirati svaki dan, svoje sam državno prvenstvo, 2018. i za 2017. sam proglašen za najboljeg juniora. Toliko je vredan, sad čak i nekad i 3 puta dnevno treniramo kad ima neki jači meč, neki međunarodni turnir, a evo već godinu dana on ne boksuje sa svojom generacijom, već je prešao juniorsku, prešao mlade i boksuje protiv seniora. Pod mojim potpisom, odobrenjem i njegovim pristankom, i mogu vam reći da sve seniore do sad pobedio. Za mesec dana Almir će krenuti u drugi razred srednje tehničke škole. Jedan deo raspusta provodi u Crnoj Gori, gde radi sezonski posao kao moler. Tu radim neki, a možda mesec dana, tu i kad radim gore, pretežno treniram u Crnoj Gori. Sad sam trenirao u klubu jednom gore, kickbox klub Lovćen. Almir je jedan od zaslužnih što je klub Miks Emilio Šteher u samom vrhu Šumadijske lige. Već 3 godine smo drugi na tabeli iza Radničkog iz Kragujevca, a iza nas je Palmini Tigrovi iz Jagodine, Kruševac, Novi Pazar, Vrnjačka Banja, sve veliki centri bokserski nekada, ali mi sa našim radom i sa našim momcima ne damo našu poziciju. Almir se trenutno priprema za Kup nacija, koji će se održati u Vrbasu od 16. do 19. avgusta. Već u oktobru ga očekuje Evropsko prvenstvo u Moskvi, za koje ima ambiciozne planove.